Dragi zvezdaši, dobrodošli u novu sezonu emisije Ukusi zvezdaša. Nastavljamo istim tempom, a u novoj sezoni nas očekuju brojni zanimljivi gosti, novi recepti, kao i velika zabava. Nalazimo se u restoranu Avala, a danas je sa nama jedan mladi bračni par iz Vojvodine. Rašo, Mirjana, dobar dan. Dobar dan. Šta ćemo danas da spremamo? Pa, u dogovoru sa šefom kuhinje, danas ćemo spremati tradicionalno naše jelo iz istočne Srbije. U pitanju je miročki sir. Tako da probat ćemo grilovani, da. Sličan kao grčkom halumiju. Probat ćemo da vidimo kako će to da ispadne. Prvi put u tandemu, nas dvoje. Odlično, jedva čekam da krenemo. Igore? Što se mene tiče, ja ću samo da im podelim zadatke pa ćemo vidjeti kako će se snaći. Rašo, da li ti privatno voliš da kuvaš ili... Pa volim, volim da kuvam i znam, pogotovo kad sam sam. Međutim, u zadnje vreme često smo zajedno, tako da nema potrebe ništa drugo sem doručka da napravim sam za sebe, pošto uglavnom ustajemo u različite satnice zbog deteta, naravno... Da li praviš doručak samo za sebe ili lepo skuvaš kafu, ženi pa kad ustanemo, doručak? Da, kad ustanemo zajedno, znam da napravim kafu, to je to aparat više radi. Ali napravim doručak kad se uskladimo u isto vrijeme kad ustanem sam. Uglavnom to bude nešto brzinski pre treninga, ali ovako večer u ručak. Ako ne odemo negdje tokom dana, uglavnom na ručak, ona pravi, naravno. I mogu da kažem da mi se posle mamine kuhinje njena prvo više počela više sviđati s godinama nego kako mama kuva, tako da eto, da je pohvalim. A pošto znamo da u Vojvodini je zastupljena mešavina i mađarske, i slovačke, i rumunske kuhinje, i to je baš ono što kuhinju Vojvode čini posebno. Da li možeš da nam kažeš koje su neka tradicionalna jela u Vojvodini? Šta je to što čini karakterističnu kuhinju naše ravnice? Pa sada nešto specijalno ne razumemo u tradicionalno. Supa, sos i meso. Ona je dobro spomenula. Ja volim valjuške. To je testenina sa krompirom i sa onom alevom paprikom. To baš volim da jedem i to često puta baš tražim mami kada se desi da odemo na ručak nedeljni za Novi Sad. To je to, volim ajde sad, to je sremački kulen od njenog oca. To je isto tradicionalno, jelo, to je to. Mirjana, prvo bih htjela da te pohvalim za savršen izgled. Hvala. Pošto naš fudbalski klub također prati ogroman broj ženske populacije i svaka od nas se bori sa ili sa viškom kilograma ili uvek nezadovoljna. Tako da, htjela bih da te pitam, za vrijeme trudnoće, kako si održavala liniju? Pa nisam održavala. Mislim da za vrijeme trudnoće treba da se žena opusti. Mislim, naravno, ne treba da jede za dvoje, nego jednostavno da jede isto kao što je jela i to je to. Ne treba nikakvih treninzi i mislim da samo treba da uživa. Slažem se. Znaš kako kažu da se u trudnoći obično traži jedna namirnica, konstantno, pa sam htjela da ti pitam da li je možda i sa tobom to bio slučaj. Pa nije, ali periodično sam imala neka jela koja nisam dugo jela, da mi se javila želja za tim. Ali jednu nisam imala kisele krastavce ili tako to, jednostavno, zavisi od perioda. Mislim da ćemo se ubrzo podsjetiti za sljedeću trudnoću kako to izgleda. Znači, u planu je? Pa u planu je, kako nije, jest. Reci nam, Rašo, što se tiče ishrana za vrijeme priprema, da li postoji neka određena vrsta namirnica i čega moraš da se pridržavaš? Pa zdrava ishrana, da se apostrofira tokom cijele sezone, a tokom priprema malo više ugljenih hidrata da se unosi zato što se telo više troši, jači su treninzi, naporniji. To je to, ali sada nešto različito u odnosu na takmičarski period nema. Ja gledam, mislim, igrači jedu svašta. Pričam generalno, ne pričam igračima Zvezde.
mi se stvarno zdravo hranimo, imamo dole karantin, vrhunsku klopu. Da, ja sam neko isto ko baš vodi računa o ishrani. A reci mi, Rašo, da li se ovaj današnji specijalitet uklapa sa tim planom ishrane? Pa da, za doručak ja volim da pojedem malo kažem kaloričnije. Gledam tokom dana da ne jedem mlečne proizvode, pred spavanje pogotovo, ali ujutru svakako da neki mlečni proizvod dolazi u obzir. Naravno. Da li ste ljubitelji slatkiša? Ja onako, on pogotovo. Ja jesam, ali gledam da se kontrolišem stvarno, brzo se, kada ne vodim računa tokom pauze tih par dana, brzo nabijem kilažu, tako da moram da se kontrolišem. Neko sam ko se relativno lako i goji, ali lako skidam kilažu kada vodim računa tokom sezone i o njoj. Tako da volim slatko, naravno. Mislim, ne znam da li postoji neko ko ne voli. Ali baš vodim računa, kontrolišem se što je maksimalno više moguće. To bi mogla i ja da počnem. Ništa, možemo da krenemo. Može. Da se vam. Može. Igore, koji nam je prvi korak? Ovako, kao što je Raša već napomenuo, malo pre spremamo rolovani mirački štipovac, koji inače je specijalitet ovog restorana, ali je ujedno i tradicionalni srpski proizvod. Sir sa Miroča, znači istočna Srbija. Mi ga malo rolujemo u pršutu tikvice, pravimo neki domaći pesto sa travama sa Miroča, brusnicama i sve to kasnije serviramo, ali evo, ja sam im sad podelio zadatke, tako da će Mira za početak pripremiti sve to, Raša će posle toga da peče, a onda ćemo i zajedno servirati. Da li ja mogu nekako da pomognem? Ili ću samo da smetam i da pitam? Dobro. Miro, loži u tvojim rukama. E, sa tikvice. Rašo, s obzirom da si živeo u Rusiji 2 godine i trenirao, kako ti se čini njihova kuhinja i da li je bilo neko jelo koje si naručivao u restoranima? Pa, jeste. U početku nam je bilo baš dosta čudno. Njihova je hrana dosta, ne znam, drugačijeg mirisa, ukusa, začinjenija. Imao sam problema malo sa varenjem dok se nisam navikao, dok mi se stomak nije navikao. Ali sad nešto od hrane, voleo sam njihovu tu gruzijsku. To je, mislim, nije ruska, ali spada pod rusku. Gruzijsku kuhinju sam voleo i to sam je. Oni imaju tamo neka peciva sa jajem unutra, ne znam sad ni kako se to tačno zove. I borš supa, to je supa od svekle, onako crvenkasto, to sam voleo da jedem. Sa junećim mesom unutra, to mi se svidelo. A mediteranska kuhinja, pošto si jedno vreme također živo i na Kipru? Da, to obožavam. Da li si ljubitelj? Da, kako da ne. To mi je omiljena kuhinja. Ribu, morsku pogotovo, rečnu, pa onako i ne volim nešto, a morsku obožavam i sve što se tiče nje, onaj paste neke sa ribom, gambore, morske plodove, obožavam, lignje, hobotnice. To mi se najviše sviđa. Na tome bi mogao bukvalno i da živim, ne bi morao meso ni jesti. A reci nam, Rašo, kada izvedeš suprugu na večeru negde, kada hoćete da idete negde na stranu kuhinju, za koju se opredeljujete obično? Volimo da odemo u gušti mora, kada već pričamo o kuhinji i o hrani. Eto, to je morska hrana, volimo tamo da odemo. Ja sam ljubitelj sušija isto, onako pa mi ispuni želju, odemo i na suši negde u grad. Da li u Sakuru, da li u Hiltonu gore ima lounge. Sky Lounge, mislim, se zove. Dođemo i ovdje u malu Avalu, odemo gore u Jerry, to sve što je blizu nas, u 3 tačke. Pa to su ta neka mjesta koja posećujemo. Šta obično spremate kada vam dolaze gosti kod vas? Kako kada, ali uglavnom to bude neko meso. Nešto u zadnje vrijeme volimo onaj steak da kupimo u Maksimo na mesara Jokić. Budu baš lepi, ukusni, već je unapred sve pripremljeno, nema šta, samo da uzmeš da izgriluješ.
to uzmemo pa napravim. Onda on to sprema. Ja to, da, ja to volim da spremam za društvo. Ja spremim pitu sa višnjama, da. To volimo, na primjer. Sa sirom. Uvoli, da, sa sirom, uvoli sa jabukom, ja onako, ali kad već spremim sa višnjama, može i sa jabukom. Da, apostrofiram kad se jede slatko. Da. Moram priznati da ovo deluje jako ukusno. Možemo sad prebrnuti. Pa jedva čekam da probam pravo da ti kažem. A šta je to pesto? Ovo je taj pesto sa travama, sa miročom, u principu ide bosiljak, nana, pančina dušica. Da, ja pesto obožavam, volim, da, volim. I mi dodajemo još samo brusnice u sve to. Jer je mnogo dobra kombinacija sa sirom, ta blago sladunja. Da. Staviš samo malo rukole na dno, dva parčeta sira preko, mislim, ovo je servirano dva zloje. Dva parčeta sira preko, preliješ malo tim pesto i dođeš ti da serviraš. Možeš da. Znači, brusnica nam je tajni sastojak. Pa da. Mogu da okrenem, a? Možeš. Staviš ukulu, pobacaj malo čerija samo preko ovog koje se viseko, malo preko rukule, sir, jedno ono, možeš unokrasno možeš. Rukula i... Malo rukule, malo da, čerija, da, staviš sir, možda ga prekupiš. Tako ja stavljam. Da, možda ga prekupiš, samo pesto na kraju i to je to. Ovo ću rolati na kraju, malo se rasparava. Vidim, on je već gotov, tako da što se tiče serviranja... Možemo. Staviti ovo ovdje. Ja baš volim da dekorišem hranu i kad pravim kući volim da to izgleda i estetski lijepo. Ok, evo sve ćemo iskoristiti. Sviđa mi se kolamična žena, nema bacanje. Jeste da ona kada pravi hranu za nas, kada kuva, potrudi se stvarno to bude lepo i za oko, a ne samo za stomak. A ja nema, ja to mene ne zanima. Ja se skoncentrišem više na... Na ukus. Na ukus. Bravo. Molit ćemo, evo čisto da bude... Pesto. Pa to izgleda preukusno. A čekaj, unutra već imaju brusnice. Tako, već je ubačeno sve, znači trave sa miroča. Malo majčine dušice, malo sveže nane, malo bosiljka, napravi se pesto, malo pinjola, dodaju se brusnice i daje fenomenalnu ukus ovom jelu. Evo. Svaka čast. Mirjana, svaka čast. Izgleda prelepo. Hvala. Položila je. Ko će prvi? Prvo Raša. Ajde ti. Ajde. Da li ispratila proceduru kako treba. Predobro. Kako Raša to spravno kaže, u redu je. Stvarno ima ukus kao sličan halumi, da. Hoćete vi za kraj da probate da vidimo da bi mogli da skuvamo koje jelo ovdje u vašem restoranu. Da čujemo stručno mišljenje. Pa vidi, ako propadne karijera fudbalera u nekom trenutku. Da. Kad se završi. Bravo. To je to.
mislim da će ovo jelo svakako biti nešto što ću uvrstiti u svoj jelovnik, a verujem i većina naše publike. U svakom slučaju, hvala vam puno na gostovanju i nadam se da ćemo imati priliku uskoro ponovo da se družimo. A mi, dragi zvezdaši, se vidimo uskoro već za koji dan. Ostanite u Zvezda TV. Prijetno! Ćao! Ćao!